Ljudi moji, 56% je vas reklo da ustanem iz kreveta, hvala vam braćo moja, to jest i ja sam kliknuo, tako da, a hvala vam, znači mogu ustat. To je kao bleka ljudi, gledajte, kapetan Amerika. Dobro, idemo ljudi, sad, da li da idem prvo jest zobene pahuljice, ili da idem pit kao. Ili da jedem kurac. Ljudi, 60% vas je reklo da jedem zobene. Bože, da ovaj kurac, da pijem kavu prvo, jebate. Inače, sam u treningu, zar se ne vidi, trebao sam jest prvo zobene. Pizde jedne. Ali ovo vas neće ni pitat. Da li operem zube, logika, brate, moraš oprat zube. Bratan, bratina, bratuha. Morate biti uz mene, a ne protiv mene. Znači, ako treniram, što se vidi, znači je zobene da ugljikohidrati odrade svoje, a ne popikovu. Ovo sam maknut te navike. Gdje me sad zajebao, a? Uglavnom, ljudi, idemo sad pit kafu. Hvala vam za kavu. Ovo je nekoj plat, znaš. Ljudi moji, jutro je, kao što vidite, 11:10. Hvala što ste odlučili da pijem kavu, jebeš zdrav život iz obene pahuljica koji jebe. Dobro, bratan, bratina, bratuha, ja idem uživati u ovoj kafurini. A... Ljudi moji, ustala moja bebica mala, pogledajte vi to. Dužica moja ustala. Heinrich. To je moje najljepše, ljudi, sunce. Uglavnom moram ga sad ići vodit van, pa sam vam postavio pitanje da li da ga vozim u ovom kombinezonu kojim spavam, inače moja pajđama. Pajđama! Pajđama! Ili da se presvučem. Ljudi moji, ovo nije pas, ovo je papagaj, a gle jaja ovdje. Ljudi moji. Ljudi moji, ne trebam ni čekat na vaše odgovore, već znam da će biti da ga vodim u ovom kombinezonu, tako da odmah idemo, jer pas ne može čekat, razumiješ, ja mogu sa pišanjem, ali pas ne može. Tako da ga vodimo ovako, kako god, on čeka i ja vam pogledam. Duže moja lijepa i u ovim čarapcima, debelim. Ajmo Mišu, gdje moj kapa, nemaj. Čekaj da uzmem shit off. Ljudi moji, mora da se krene, pas ne može čekat, ajmo. Malo srce moje, ali se njemu ne ide uopće van. Čekaj, čekaj. Zato što vani pada kiša. Ajmo Mišu. Idemo. Gle ne. Ajmo. Halo, gle kak se vraća. Idemo. Jel idemo? Gle, auto mi se sam zaključu. Približio se, gledaj zvera. Približio se ovaj ključ autu i... Heinrich, idemo. Jel idemo? Hajmo van, gledam se drijez. Ljudi, moj pas neće da ide van, znači moramo ga vraćati unutra. Šta da ja radim kad on neće pogledati? To bi iće malo. Kako će ja njega tjera da ide van? Idem ja do trgovine, kombinezon, znači održavam vaše riječi. Vjerojatno će sve jedno biti puno za... Tu da idem u kombinezonu, a niko za... Da idem u normalnoj robi. Hajde pa se čujemo. Moj kvart, ljudi. Gdje ja živim. Zobene. Vidite ljudi ove zobene, već smljevene. Ljudi moji, kesa mi ne treba.
I drugo, ne kupim za sebe cigare, odmah da vam kažem, nisam pušač. Sad ću si naprav zobene sunce, vam vi ćete meni govorit šta ću ja radit, ima da jedem zobene glese. Još nisam pišao. Bude. Ja ne znam, ljudi, da li jedete zobene i koliko je vama to teško gutati? A ja, jo, ljudi, ne razumijem. Došlo je, ljudi, vrijeme za pišanje. Uglavnom sam sekunda. Bolesnici, jedni, ja moram sjedit. Čuje se. Sjedim, jebeno je. Osjećam se ko žena. Uuu, i prdno sam uspravo. Pa niste normalni, majke mi. Šta nisam mogu pišat ko ljudi normalno stojeći? Što ja pričam kod serem, a ne serem. Jebim vam majku. Vidimo i pokušavamo sad po drugi put vod van, zato što je već jedan sat. Ali on neće, gledajte ljudi ovo. Hajde. Hajde. Duša moja. Ljudi, šta da vam ja kažem? Po drugi put, ista scena. Ista. Heinrich. Hajde. Popišaj se tu i to i to. Ljudi moji, moramo ići u restoran džabe što glasate, za šta god da glasate, ja moram restoran otvoriti, imam on džigeru. Rado bi ja sad snimao kod kuće, a da me puno vas prati, onda bi fino mogao snimat. Ne, zato što je ključ? Moram ključavat pravata, ljudi moji. Znam da ste htjeli stream, znam da hoćete da streamam, znam! Ljudi, moram ići kupovati stvari. Jebote, pitati, to vas neće ni pitati, jel treba, jel ne treba, jer treba, brate. Šamar dok ti imam. Ovaj, moj kupovina obavljena. Znači, idemo sad u restoran. Šta je ljubavi? Moj, šta je ljubavi? Aj sa mnom. Jes. Bože, skoro sam pao, ljudi. Da li da ljudi ovo ostavim ili da pokupim? Ljudi, gledajte šta jedem zdravo. Žuveće riža. I purajte ga svaki dan. Anđelika. Moram ti nešto reći. Ostavljam te. Da? Da. Zašto? Nije do mene, vjeruj. Nego? Ljudi tako želi. Nažalost. Daj da pružimo si ruku, bilo mi lijepo s tobom. Doviđenja, ja ti kažem, ja ovdje kuće radim YouTube, jebite se svi. Uglavnom ljudi, puno vas je odgovorilo to da li da zove mamu i kažu mi da pušim drogu, sad da. Znači, niko ne voli moju mamu, hvala vam. Volim. E mama, gdje si? Evo me na poslu, zašto? A ja sam ne... A nije toliko loše, ali nije baš ni dobro. Ja pušim drogu. Jeste. Šta je? Zato sam me zvao na poslu sam u WC-u. Pa pušim drogu. I? Pa... Pa sad želi ti mog mobitela ne zoveš, ali ti ne svoj mobitel. Zato što me policija prati jer pušim drogu. Dobar, puši dalje. Eto ljudi, svi ste htjeli, mama ne vjeruje da ja pušim drogu, a sad ste vidjeli na videima da ja prepušavam. Drogu. Mama, trpam drogetinu u venu, šta ti nije jasno? Doviđenja, doviđenja. Mama, volim te puno, jes čula, aj bok. Ćao. Ćao. Eto ljudi, ne vjerujem, žena da... Pušim drogu. A ja stvarno pušim, misli stvarno da ne pušim policija, kripu si kad dođu. Policija kad dođu, zašto zupljivo da... Eto ljudi, svi ste htjeli, a da li želite da tatu zovem? Želite, gledajte. Ljudi, ovo je gratis od mene, ja vama poklanjam, čaču. Alo, taj, nemam tvoj broj, ovaj novi, pa zovem na Ivin, moram ti nešto reći. Pa nisu ja obacio novi broj.
Pa neće nešto tvoj broj. Moram ti nešto reći. Ja me čuješ? Da. Ja pušim drogu. Ja ne pušim. Stvarno trpam drogetinu u venu. Da? Trpam drogetinu u venu. Anđelka me nagovorila. To ne teško nagovorila. Jel se ljutiš? Ne. Ne, taj šalim se. Sajebam. Snimam video za YouTube. Eto. A nispa, zato ti mene i kao boli tebe briga. Ljudi, znači danas treniramo prsa kao što ste vi odlučili. Bench ćemo pripremiti, sva ostala sranja. Peace brothers. Ljudi moji, ubijanje prsa, ubijanje, znači ubijamo brašno danas prsima. I ne mogu se snimati, ne obavim treninke. Pitaš se ko vodi grad, brate, jasno je ko dan. Na ruci Rolex sat, a na ruci... Casio, what the fuck. Ljudi, to bilo to za ovaj video, znači gotovi smo s ovim video. Poslušao sam vas sve. Tako da, hvala vam što ste mi... učinili moj dan ljepši. What the fuck? Lajkajte i subscribeajte i shareajte, što je najbitnije. Što više ljudi vidi brata na bratinu, jer sam najjači. Najjači! Cijeli mobitel je sniman videom. Cijeli video je sniman mobitel, spran se ono kušnije, zamijenio sam riječ. E, šanse ljudi. Pozdrav, to bilo to.